svitora. Nije zbog toga, nije se vidio. Kija,
Ja zbog toga spavam u pijžami, majke mi moje. Zato što ja sam godinama gledam ujto. Nije, Sanja, vi rekla mi je, videla ti, spotice. Ružo mi, brate, zbog moje keve lupa. Ona kače se treba... Ko ti gleda muda, brate? Meni je ružno, zato... Zato da sam snimio samo 60 poliča. Samo ruski bokseri. Mene nervira ključkarac kod u gačama ovdje. I mene nervira kad ti iskupatila sam u piškira. To nije isto, to je peško. Kod imam ovako sad tu, a ti si cijela, tebi se i odcrtava penis, sve ti se vidi. A? A kako kad kupat će mi zime baze? Ona je to jedno mogu. Šta je to? Pa nije, to su gače. Peškir je diskutabilan. Ne, nije žena, žena, muškarac je... Kome je to privlačno? Ali Lunet, jako mršan, ti si jako mršan, tako ti... Dobro, tebi on je već mu debel ove uzatne ove maste, bravo. Ajno što nije u nameri budu tebi privlačno. Sram te bilo. Sram te bilo, pum! Jackson, da imaš prilog, to da ti reci. A zato Dragica, kad ga zamiješa... Da, jaka stila. E, da, Jackson, ti se Dragica. Evo, Dragica, reći što Dragica. Za tres. Za mama. Jedno mi je rekao za zadnjicu i to je bilo pozvano kao what the fuck, kao moguće da komentari su moju zadnjicu. Pljuje mi Danić već 5 mjeseci priča kako sam mršava. Ne, jedan period si ušla dupe, ali si ostala mršava i to je kao, to je dobra forma za ribe kad bi ostala noge. Ja sam ovdje došao iz Radonja. Znači, stvari mi ne moramo, ne treba nam... Sada mene da volim. Ne treba nam vaga, idemo kod Jacksona, ako kaže da je to, onda smo... Onda si dobra, ako ti ja kažeš, onda gubi se, nemoj ni da živi. Ali Greota je sto ovde, recimo, znaju da tverkuju Luna, Mina i Matora. Jedin. To bi sad i ova... I Mila. Mi se znaju tverkuju. Ona sam. Ne. Ti znaš. Ne zna ona. Slobe, znači. Ovdje mi majke gledaju. Tako je, upravo, upravo. Neki si čas i o nju, hvala. Go, go, boje. Ne moraš ti da znaš šta radim u klubu. Ovo što je ušla. Ona ima najbolje uvijek. Meni se jako radila. Ali si smršala kad si se vratila. Da radim boje. Jelena ima dobro. Baš ima dobro. Andrijana, mi ćemo rekla za nju. Ko je Jelena? Ko je Jelena? Ne, kažem, jeste svaka, samo negdje izražena, negdje nije. Ali što se tiče muškaraca, iskreno mislim da muškaraca...
muškarci koji su gej baš su gej. Da, ne, mislim da muškarac ono... sa meni ne može da bude jedan. Da, ne može. Ja imam druga koji kaže ne bi ženu pipnuo ono. On kaže kad bi mi neko rekao ono umireš ili ne kresneš neku, ajte možda bi mogao tebe kresnut čisto. Ja ono. Znam dosta i muškarica. Da, ne, to da se ja mu umro, znaš kako mu se žene gadi, to je druga. Ja znam dosta bi muškarac. Ali ti, slušaj, mene muškarac, mislim sad će me osuditi 3 miliona ljudi na polju. Mene muškarac koji konsumira analni seks sa svojom ženom, ovaj, nije prebolesan. Meni je ljepše da kreše nekog muškarca, kad zna zbog čega to radi. Či misliš da muškarac koji hoće ima analni seks sa devojkom da je možda u dubini duši gej? Kako nisu analni? Postoji ono, može biti latentni, a može biti do čega perverza. Ali većina slučajeva postoji... Slušaj, ti kaži nešto. Kaže, da ti kaže iskusno udata žena. Ne, nego, muškarci imaju, inače, tu su naj, emotivniji, naj... Osjetljiviji su tu, zato što se tu nevi se završavaju tu. E sad, neko ima problem sa time da... Samo da Milano dam kada. Bude pitno ko neko ima, neko mu je okej, znači da je gej. Mila, ne, to nema veze, evo ti da. Da, da, da. Kao da je gej. Šta? Dobro, to jeste malo ako... Ne, mislim, ako ti neko... Urne pas. Ako ti neko... Ne, ako ti neko pipne... ja smatram da muškarac... Ako žena muškarci pipne, ne pipne, ne kažem... Brate, nađi neku koja je ono i njemu prija. To mi nije normalno. Ali mislim ne, da... Ne, to je normalno. To je normalno. To je normalno zato što su to senzori, mislim. To je najosjetljivije. Ne, za meni nije normalno da mi je ali ono, znaš, ono, jednostavno... Nisam to nikad. Ja imam drugi iz Podgorice, ja kažem, mene je najmilije da je liče kad ona to... Ne, mislim, u smislu, on želi... Za automatski prebavamo malo na psihijatriju, čisto da odleži. Sam misli, ti lika voli da liže curka u dobro. Ali ne, ne. Možeš misli koliko je to psihički poremećaj. A znaš kako izgleda? Površina... Ludilo. I kad ga vidiš, ti bre, ova je ono, monstrum, to je faks. Da, prije i jako... To je poremećen, meni je to poremećen. Ne, znaš. Ali to... Svi dnevni završenci su tu. Ne unutra, nego polja. Koji više vole da devojkama. Da, zato što su stavali za... Da, zato što je to uske. Uže je, da. Dobro, ali koliko ima žena da su uske... A imaju i devojke koje to više vole? Ja imam drugarnicu koja voli više. Koja sam baš voli. A dobro, i smatraš to malo sociološki neprihvatljivo, malo psihološki? Ne, ja mogu ja apsolutno... Ne, nije... Ja ne osuđujem, ali nije baš... Šta se sve radi na ovom svijetu, to mi je pa to, ja moram da kažem šta je jedna moja poznanica, pa Bože, tako što pričam, ona kaže šta voli da je svoj... Gde si piške, jel? Ja sam to čula nedavno. Gde što? Pa sad je... Piške. Goga šala je. Meni je nedavno dečko, znaš što drugo. Znaš što, eto, da. On kaže, meni ako je se neko pišao na usta, ja ne računam da sam jedan. E, to ne mogu. Za mene je to poleštino. Da se neko loši. Če trebaš za rad? I ne mogu da shvatim ljude koji kažu, meni je hiljadu puta. Ja sam čutala. Ali iskreno, za mene je 1000 puta oralni seks prihvatljiviji nego analni. Evo, to iskreno. Oralni seks je sastavni deo svega, nema šta da bude... Svataš, ja ne mogu da shvatim muškarca koji kaže, ne bi, znaš kao, ne bi... Ali seks već nije, znaš što, slušaj, analni seks, kad pričamo o tome, ne valja iz razloga zato što... Zato što to gejevi idu... Zato što... Da, ali slušaj, gejevi... Čak šta više. Računa o sebi, čak šta više.